Dokazano da Luna ima telefon. Pretresen krevet i pronađen mobilni. Luna će uskoro biti diskvalifikovana. Luna Đugani nekoliko puta je bila optuživana da u realitiju Zadruga posjeduje mobilni telefon, što je strogo zabranjeno. Međutim, izgleda da su optužbe bile prave i da je istina konačno izašla na vidjelo. Naime, na internetu je osvanuo snimak na kom se vidi kako Mina Vrbaški traži nešto po spavaćoj sobi, a kada je povukla Lunin jorgan, usledio je šok. Ispod njega je bio mobilni telefon. Produkcija se ranije oglašavala rekavši da su u realitiju postavljeni blokatori koji ometaju signal. Tako da iako neko od učesnika ima mobilni telefon, ništa ne bi vredelo. Luna se nije oglašavala, ali izgleda da će poslije ovog snimka morati.